vladika naše Srpske pravoslavne crkve ostalo na putu sa Svetom. Ovako, znate šta, ima nečega. Ali jedno ću da vam kažem, ta knjižica izašla bez ikakvog blagoslova, pre svega igumana manastira ili nadležnog episkopa. Teško je reći kad su se upokojili starac Tade i starac Gavrilo šta su sve oni rekli. Ja znam recimo iz ozbiljnih izvora da starac Gavrilo nije mnogo pričao. Rekao je da će doći monah iz Svete Gore i tako da će to krenuti kako već. Dobro, starac Tade ja znam šta je rekao. Da hodamo po grobovima mučenika i da pevamo tropar mučenici i da do Đurđevdana neće manastir krenuti, daj Bože da se zadržite. Ako izdržite dote, krenući, stvarno iza Đurđevdana smo krenuli. Spavali smo na sunđerima na betonu cele zime. Znači, on se već upokojio. Dobro, to stoji. Ta knjiga, nažalost, je ovako, dobra za uši. Nešto ima, ali bojim se da podsjeće malo na treće oko. Znate, lepo je da nađemo mi mošti. Kažu da treba da nađemo dve svetinje, odnosno tri svetinje, koje su vezane za kosovski boj i kad ih iskopamo, natovarimo, idemo, oslobađamo Kosovo i sablju, jug Bogdan. Da. Verujte, ja onako iz nekog mog iskustva, možda nisam kompetentan, a moram da kažem, možemo i hiljadu moštiju da nađemo i da ih natovarimo. Ako se ne pokajemo, nema od toga ništa. Nego, šta je bitno? Liturgija je krenula kod nas, krenuo je neki duhovni život, postaje manastir duhovni centar, kako je Sveti Sava i zapovedio. Narod, niko nije od nas otišao da nije dobio ratuk i vodu, da nije seo, da se nije bio bar malo odmorio, da nije otišao koliko toliko rasterećen. I po rečima svetog vladike Nikolaja Velimirovića, trudimo se da kad nam jedan dođe s jednom ranom, da ga ne otpustimo sa dve. Eto to je. A pročitajte ovu drugu knjižicu, to ima jedno lepo i zdravo predanje i mislim da će zadovoljiti ovako i vaše interesovanje. Onako. Ipak je zdravije i po blagoslovu je ipak episkopa i moje malenkosti. Proverili smo neke stvari. Tako, ipak napisano je kako treba. Ali nemamo je više. Kako naći duhovnika? Ovako savjetuju sveti oci, čak i noviji. Pogotovo noviji. Nekad je možda bilo lakše. Da živite dobrodetaljno, da se molite Bogu, čak i da posebno uključite jednu molitvu, da vam Gospod da duhovnika. Šta to znači? Da se ispovedate kod sveštenika normalno, nemojte da ostajete bez toga, i kroz to, i kod jednog, kako treba, i kod drugog kasnije, i kroz to ćete vidjeti gde će srce da vam progovori, gde možete da uspostavite neki kontakt. Ali, znači, treba se moliti Bogu za to. Kako da ne? Kako da ne? Ja uvek savjetujem kod svog parohijskog sveštenika da se ljudi ispovedaju. Znate, to vam je kao kod lekara. Neko ima svog lekara, a ode preko 9 mora i 9 gora, znate. Nego ako ne može da nađe leka tu ili onaj neće, e onda idemo dalje. Često kaže sveštenik neće, ma uvati ga za rukav. Malo dosađu kao nudovice iz Evanđelja, nema druge, moramo da se grčevito držimo. Kako taj um odvojiti od naše materije? To je nešto što nas danas ne vrti u krugu, danas koliko god da smo mi jaki uz Gospoda, uz molitvu upornu i tako dalje, opet ta zumzara se vrti u krug, koliko god nebitno ono se dešava. Naša je težnja i želja da dobijemo carstvo Božje. To treba da bude ono najprištite carstva Božje i pravde njegove. Da mi želimo i da se trudimo. Slabi smo. Rekao još pre, u nemoći se pokazuje sila Božja. Znate da se mi spasavamo po blagodati Božjoj. Znači, on će nas spasti po blagodati ako mi zaista želimo i dajemo određenog truda. Nije podvig samo za monahe i za sveštenike, nego za sve nas je podvig. I moramo se sjedinjivati sa Bogom, moramo držati post, izuzev ako neka kaže drugačije, moramo se pričešćivati, znači ako se ne pričešćujemo, mi ne učestvujemo u carstvu Božije. Rekao jedan sveti otac, znate, nije čovek životinja, uđe u blato pa ide sve dublje, nego kad uđe, izađe pa se opere.
pokajmo se, metanoite, promenite um, nemirno je srce, kaže, nemirno je srce moje dok su tebi ne smiri Gospode, polako. Kad bućnemo malo onako u plićak je bez veza, malo dublje, opet ne smemo bez nekog iskusnijeg, ali moramo da malo zađemo u dubine. A dao Gospod snage, verujte. Kad mislimo da gotovi smo, tu je. Ne? Gospode Isuse Hriste, pomiluj me. Čitajte i molite se. I kad vam se ukaže prilika, otidite ili u Rusku pravoslavnu crkvu, ili u Grčku pravoslavnu, ili u našu srpsku, ali idite u pravoslavnu. Makar jednom godišnje. Ali idite tamo, jer će nastati takva šizofrenija da vas ni lekovi neće spasti. Muči me jako. Eto, znači, prekinite ovo što je bilo do sada. Sveto pismo, vi možete i na nemačkom da čitate, to isto je, nema problema. Yes. Čak i molitve, ali nađite pravoslavni molitvenik. Rusi su izdali, verujem, imaju i Grci čak na nemačkom, čak mislim da su i naši nešto uradili. Mm-hmm. E, ali ne možete ići, znate, u crkvu, u rimokatoličku, može se ući da se posjeti i prekrstite se, ali da se molite ne možemo, mi još ne možemo to. Zabranjeno nam je. S obzirom da je pomenuto pitanje i sami ste odgovorili u vezi ispovesti, dešava se, na primjer, ovde u Beogradu da o većim praznicima, naročito u postovima, narod bi želeo da se ispovedi, ali nema dovoljno sveštenika. S druge strane, kandidati za sveštenike se ne rukopolažu. Ne znam da li je materijalna priroda glavni razlog da se same parokije ne umanje, odnosno da se veće broj sveštenika, a s druge strane, u grčkom narodu samo pojedini sveštenici imaju blagoslov ispovedništva. Znači, samo iskusni, ne može mlad sveštenik koji završi bogosloviju da ispoveda neko ko je, šta znam, mnogo, mnogo iskusniji u životu od njega, znači nije sazreo za ispovednika. Možda mu bude na štetu. Da, i s druge strane, da se setimo starca Siloana i svetog vladike Nikolaja, kada je sveti vladika Nikolaj došao iz Evrope sa dva doktorata od jednog prostog ruskog seljaka, da kažemo, sa četiri razreda osnovne škole, da se poučava, da čuje od njega sa izvora vode žive pouke koje je odneo i došao na Svetu Goru da se opravoslavi, kao što je rečeno. Koliko je bilo njegovo smjerenje i da li ima takvih primjera možda danas, da vam je poznato da jedan, da kažem, prost monak, da nije svešteno monak, rukovodi duhovnim čadima i da konkretno neki episkopi dolaze na savjet kod staraca? Može i običan monak da rukovodi. Može. Može i da rukovodi monahinja stara. Jedino što ona ne može da razreši, može da sasluša i da zamoli sveštenika da posada pomogne. To može. To su ti poverljivi razgovori od iskusnih staraca, od iskusnih starica, to je bilo uvek kroz istoriju. Pa setite se blažene matrone, slepice, ko sve nije išao kod nje da je sluša za savete. Za nju je rekao Sveti Jovan Kronštanski da je stup Rusije. Zašto da ne? Ali to je ovako ovo jedno pitanje što se tiče ispovesti. Znam da je to problem. I veliki je problem u to što mi vezujemo ispovest za liturgiju. I hoćemo da se ispovedimo na 5 minuta pre liturgije. Ne može to. Ispovest je sveta tajna za sebe. Post je za sebe kako ga je crkva propisala, a liturgija je za sebe. Znači, čovek se ispoveda onda kad ima problem. Pričešćuje se kad je liturgija, posti kad je crkva propisala. Jedino ako lekar ne kaže drugačije. Znači, tako moram. I zato ja vas molim, bez obzira što je mali broj sveštenika, pokušajte da to ne bude pred liturgiju, da to ne bude baš prve nedelje posta. Kod mene počinju od nedelje mitra i fariseja do posta da se ispovedaju. Da uđu u post već ispoveđeni. Počekaj, imam pravilo, posle veliko, bolje tako. Ali to već mora parohijski sveštenik da napravi neki plan, da kaže, izvolite, molim vas, vi iz parohije niste daleko, večernja će da bude toliko, da koje nema, ja ću biti u 5 u crkvi. I to je najjednostavnije. A znam da je malo sveštenika. Znam da je malo. Ne samo ovdje su. Po selima nam izumiru parohije, a po gradovima su prevedeni. Nikakvu deobu između sveštenika i Mirjana ne treba praviti. Svi smo crkva.
Sveštenik ima samo veću odgovornost. On mora da čuva svoju pastvu i svoju sabornost i crkvu. Crkva je narod. Kad se kaže crkva, ne misli se na zid, nego na zidine, može, ali uglavnom se za narod. I tako, i ne treba to deliti. Niti možemo bez duha, niti bez duše, a niti bez sveštenika, a niti sveštenik bez naroda. To sve čini carstvo Božije. Hvala vam, dragi oče arhimandrite. Ja bih još nešto rekao, što vi možda ne znate, da otac Aleksej ima ime i dobio je ime monaško u čast svetoga carevića Alekseja Romanovog. To je ovako jedna zanimljivost iz njegovog monaškog života. I obzirom da mu je zaštitnik sveti carević Aleksej Romanov, koji je, kao što znate, mučenički stradao, ja bih rekao ocu arhimandritu veliko hvala, oče arhimandrite, ili baš čujem vam spasibo.